nakon incidenta koje smo imali prošle godine, dakle, između albanske i srpske dece, kada su srpska deca išli iz Gornjeg Kusca u Donji Kusac kako bi koristila njihovu balon salu, tu smo dakle imali određene incidente između njih. Došli smo na ideju da se upravo jedna ovakva balon sala napravi u Gornjem Kuscu. Cilj ovog projekata nije dakle da bilo koga delimo, niti bilo šta drugo, već da deca u ovoj srpskoj sredini takođe mogu da imaju jedan svoj teren, ali su takođe i sva albanska deca dobrodošla, dakle, da se igraju sa njima. Vrednost ovog projekta je 64.000 evra i celokupan projekat će finansirati Kancelarija za pitanja zajednica, a implementirat će ga opština Novo Brdo. Pa mi smo danas potpisali takav memorandum, novac će već sutra biti rezervisan, nakon toga možemo već da započnemo tendersku proceduru, mesec dana nakon toga ja računam da će moći da krenu na to.